počeli još od jula meseca kada su pali prvi otkosi pšenice, pokazalo se da su finansijski moćnici i tajkuni i vlasnici mlinsko-preređivačke tada industrije i sada jači i od države i od vlade i od ministarstva. Oni odlučuju od ceni pšenice, a moramo reći da je prošle godine bila, počele sa 26 dinara, a danas je cena pšenice 16 dinara i tako je isplaćena zemljoradniku. Još katastrofalnija cena suncukreta sa 55, sada si, sa 55 dinara u 2012. i u prošloj godini je koštala cena suncukreta, sada je e, 25 dinara. I to je još jedan pokazatelj uništavanja srpskog agrara i uništavanja e, poljoprivnika koji žive na, na selu. I normalno dolazi žetva kukuruza. Prošle godine cena kukuruza je bila 27 dinara. Evo ove godine je 12 dinara. Ja mislim da je ovo veoma alarmatna situacija. Država mora što pre videti da ovo ne bude konačna cena, kao što je ostala konačna cena pšenice, da ovo ne bude konačna cena suncukreta, da ovo ne bude konačna cena kukuruza, da se potrude da ne, da ne unistavaju više poljoprivredu, kao što sam rekao, jedinu granu privrede koja donosi suvisit u ovoj državi i da pokuša da oživi ovaj srpski agrar, da oživi ovo srpsko selo u protivnom nama, umiru sela iz prostog ovog razloga što se vodi jedan mačehinski odnos prema, prema poljoprivredi. Mislim konkretno na određen broj ljudi u vrhu, u vladi, koji traže da dr. Vojislav Šešelj ostane tamo još, jer se planiraju prevremeni izbori gde će on normalno svojim prisustom i dolazkom u Srbiju, ako se to desi do nove godine ili do, do tog 30. oktobra, a i po ovome izgleda nešto je to sumnjivo, uticati na izbore. Ja mislim da bi trebala isp... I, ipak oni koji vode ovu Srbiju da shvate da se tamo nalaze građani Srbije, da se tamo nalazi čovjek koji ima svoju porodicu i čovjek koji je vodio do odlaska tamo najjačku političku stranku na političkoj sceni Srbije.